I sad ćemo krenuti, o ne. Znači, nadam se da neće. I možemo uzeti šta oni dropaju. Ja sad to govorim. Hop. Au. Mislim bi bilo puno brže. Ili samo štekate. 2. Mislim imam dobar... Oj. Ah! Ne, makni se od mene. Ne. Dobro. Oh my god. Ok, idemo. Ok, ajmo potrebnaš. Neću sad da... Neću... Oj. Čekaj. Ne želim potrebiti ti da opet trebamo sve prilaživati. Oh. I'm kinda embarrassed right now. No. Ne želim umret nas dvoje. Ha. Treba mi jači mač. Ja. Ne! Oh my god, ovo je tako kratko trajalo. Idemo još jednom. Ubili smo jednog. Neće me. Da sam imao bolji mač. Evo, znači. Gledajte sad ovo. Evo, da sam imao barem, ja mislim, stone ili neki, da bi uspio. Ok, gledajte sada. Spawnat ću toliko. I sada. Au. Ti malo me flash. Ok, ne bi uspio. Ali, valjda je to sve. Pokušat ću nešto lakše, onda možda malo duže traje. Imam tu alarm u sebi. Što priča da vidim koliko sam tu radi epizodu. I... to je to za ovu epizodu. Ne znam, hoću vukove. Ej, vuku. U stvari oni rade jako malo damage, tako da možda sljedeće vukove radim. Kao što izgleda. Bok. Oh, you wanna play that game? Hey, you wanna play that game? Skrush! Ok. Znači, pa.